Quando teška vremena, pasi i vremena kada su neki možda okretali glavu, kada na pojavu uniforme, ali mi smo uvijek ostali zajedno uz našu vojsku, uz naš ponos i sa ovim divnim koncertom prosto smo se priključili ovom jednom divnom obilježavanju i pre svega i u jubileju 120 godina od postojanja ansambla Dinički kojima od srca čestitam i moram da vam kažem, možda je za vas bilo iznenađenje ovaj program. I svakako da jeste. Ja sam kroz čitav niz godina, da ne kaže decenija u svojoj karijeri, možda i prvi umetnik operski koji je nekako uveo jedan bljesak i sjaj i vatromet i na svojim koncertima trudeći da izađe sa koncerta Mario Zavu. Posle su to je u posljednjih godina sve moje kolegije sa ovim programom u drugu krajnost i ovako romantičan koji traži osam, introspekciju, sagledavanje samog sebe, samoću, promišljanje, lepotu, traži da se zaustavimo za trenutak u životu. Želim samo da vam kažem zašto je ovakav program potpuno nekako za samog čoveka i za njegovu srce i dušu. Eto, previše sam opširna, hvala vam svima. Miloše, pošto ste vi zadnji došli, čvar dođe na kraju, ja bih zamolio moju koleginicu Helenu da vam uruči vama jedan prigodan poklon, znak sećanja na ovo predivno veče. Eto, izvolite, služite se.